Pobedom 50 0 protiv jedinstva iz Bošnjaca, Pirotski radnički je vrlo blizu zacrtanog cilja ekspresnog povratka u prvu ligu. Beli su vrlo rano došli u vojstvo. U drugu minutu Čirković je oboren sledđu u 16 tercu, sudija Đorđević pokazao na belu tačku, a Golgeter Stojković sigurno je realizovao najstrožu kaznu. Isti igrač mogo je da udvostruči prednost u 26. minutu, ali nije reagovao u skladu sa svojim Golgeterskim mogućnostima. Dva minuta kasnije i Vlajković imao izglednu priliku. Šutirao je preko gola. I onda u 42. minutu idealan centar šut Vlajkovića, a Stojković je još jednom pokazao da je rasni strelac. Bio je to njegov 30. gol u ovoj sezoni. Radnički je nastavio da napada i u drugom delu. U 56. minutu 3-0 za Bele. Prelep gol postigo je Petković. Šest minuta kasnije idealan pas Petkovića. Spasić ne koristi stopostotnu priliku. Ubrzo posle ulazka u igru, u listu strelaca su u 72. minutu Piso i Tomović. U 78. minutu najlepša akcija na utakmici. Petrov centrira, Spasić šutira glavom, ali sjajnom paradnom Golman Mišić uspoja da sačuva svoju mrežu. I kada smo svi na stadionu pomislili da je to sve sa ove utakmice, u 90. minutu trenutak za pamćenje. Slobodan udarac za Bele izvoje Bojan Dojkić i postigao gol za TV Špice. Sigurno jedan od najlepših koji su igrači Radničkog postigli u ovoj sezoni. Za konačnih, radnički jedinstvo Bošnjace 5-0. Odlična utakmica danas, videli ste sami po, posed lopte na našoj strani. Na vreme smo otvarili utakmicu u drugom minutu, jeste ispenavala, ali na vreme. Juš Četiri gola smo dali poslu u drugom polovrenu. Prvo polovreme i nije bilo kako smo se baš dogovarali ili nismo očekivali da će e, izaći u ovakvom sastavu, ali da, u formaciji. U Hvarinu je bilo 1-0, ali ne, ne zanima nas to prva meč lopta u Lebanu i onda da se ovde e, radujemo da slavimo protiv Sinđevića. Ne zanima nas Temnić da privedemo od kraju još dva kola pa proslava ako Bog da. I pored ubedljivog poraza, gosti se nisu obrukali u pirotu. Treneri Mitić i Vidojević ističu da je rano vođstvo bitno uticalo na ovu ubedljivu pobedu Belih. Primili smo gol odmah na samom početku utakmice i ovaj gol koji je prelep gol izlobodnjaka u zadnjem minutu, tako da smo i na samom početku i na samom kraju. Ja sam, moram da kažem, preuzio ekipu pre 4-5 dana. Ekipa je dosta potrošena, s obzirom da je obezbedila obstanak tako, da je došlo do opustenja kod nekih igrača, dosta povređenih igrača smo imali, što se je vidilo, morali smo neki igrače da, da izvedemo iz igre. Radnički je danas bio bolji, pobedio ja čestitam Radničkom na pobedi. Mislim da je bilo jedno pravo uživanje biti danas ovde, ova dva sata, videti utakmicu, videti pet lepih golova, imali smo i pored toga neke, neke šanse. Ono što je za nas bilo olakšavajuće da smo odmah prvi drugi minut dovolj da te kaznjeni udarac realizovali, mogli da igramo mirnije, mada smo nakon u nekim stvarima dosta bili uporni na našu štetu u prvom polovremenu, mnogo lopti gura, smo pokušavali kroz sredinu nešto da poentiramo, da, da napravimo, a jednostavno nije moglo. Protivnik jasnom idejom, iako je gubio odmah od starta 0-1 da se da se s igrača brani, odnosno sa svim igračima u dva bloka i eto, mi smo tek u drugom polovremenu kad su oni malo pali i onda uradili određene stvari, našli više prostora, imali dosta izglednih situacija, sve u svemu, apsolutno, rezultat sve govori, zaslužan. Pirotski radnički i posle ovog kola ima četiri boda prednosti na vrhu tabelu u odnosu na Temnić. Za vikend naš tim u Lebanu gde se sastaje sa ekipom Radana. Posle toga u Pirotu gostuje Sinđelić. Našem timu su potrebna tri boda za titulu i povratak u prvu ligu.